Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Dobroveče, gledate Agape. Moj večerašnji gost podsjetio me na čudesan film Wonderful Life Franka Capre. Ako niste gledali, glavni junak George želi da skoči u reku i oduzme sebi život. Anđeli priskaču u pomoć tako što premotavaju njegov životni film i stvaraju predstavu kako bi bez njega bio pust život ljudi s kojima se sreo na svom putu. Ja sam uveren da za mog gosta isto važi, jer mnoge darovite ličnosti, većinom iz rock muzike, bez njegove nesebične pomoći ne bi ostvarile svoje talente, već bi verovatno završili na društvenoj margini. Zato, iako je njegovo ime sinonim za rock'n'roll, ja biram kao centralni pojam koji ga opisuje srce. Čovek velikog srca na istom organu imao je preko 20 intervencija, valjda zato što ga najviše koristi. Naš večerašnji gost je rock kritičar i publicista Petar Peca Popović. Peco, dobroveče i dobrodošli u Agape. Hvala, bolje vas našao. Pa nisam zaslužio ovakav uvod. Očekivali smo da ćete tako iz vaše skromnosti odgovoriti, ali da vas pitam, jeste gledali možda taj film Wonderful Life Franka Capre? Ne. Niste? E pa vidite, ajde da krenemo od naslova, mada mi je važno i šta se dešava tamo. Kakav je vaš odnos prema svetu, uopšte prema životu? Imate li to čuđenje i zadivljenost nad životom, da ga možemo nazvati, kao što je Kusturica nazvao svoj film, Život je čudo? Ali Wonderful Life, to nije bez veze naslov. Ja sam prvi na svetu objavio pesmu engleskog pevača Blacka, Wonderful Life, 1987. Šest meseci pre nego što je objavljeno u Engleskoj. Tako da kad kažete Wonderful Life, to mene vraća u jedno vreme kada sam nešto radio, kada sam nešto čuo pre drugih, pa odlučio da objavim pre drugih. To sam imao privilegiju radeći taj posao, da nekoliko ploča objavim kao urednik licencnih izdanja produkcije gramofonskih ploča, pre nego što su objavljeni u svetu. I to smatram, eto, nekakvom privilegijom posla u kome sam bio. Divno, baš mi je drago da smo isprovocirali i to sećanje, i taj podatak u moru mnogih. Ali evo da se vratimo na ovo pitanje. Da li vi doživljavate život kao jedno veliko čudo? Pa Bože, mene je Bog podario sa više životnih čuda. Znate, sve ono što sam možda zamišljao kao dete, meni se na čudesan način dogodilo. Vi ste maštali vašu budućnost, nego? Ne, mene su strahovi odredili u životu. Strahovi. Ja sam se kao mali, igrajući u dvorištu, uvek čeznuo za gužvom. Hteo sam da budem u nečemu gde ima puno ljudi. Onda, kako vam kažem, plašio sam se tišine. Strah od tišine me odveo možda u muziku, u svet, da svet i budućnost možda prepoznem ušima. Strah od belog papira ili belog ekrana me je izazvao da učestvujem u nekim stvarima gde to belo dobija neke tekstove ili dobija neke boje, dobija neke celine. Onda, znate, imate dva straha u životu. Veliki izbor da izaberete da li ćete biti, pošto ste živ stvor, da li ćete biti biljka ili životinja. Znate, životinje podrazumevaju slobodu, a biljke su određene da budu na jednom mestu ili da ih u saksiji neko raznosi. E, ja sam žudeo
za tom vrstom slobode da budem na raznim mestima o kojima sam sanjao, na mestima koja sam čuo na nekom radioaparatu, video na nekom prvom televizoru ili u nekom filmu, ili video neku ličnost pa poželeo da znam kakav je. I to, eto, Bog me tim podario. Podario me privilegijom da ti dečji strahovi se pretvore u neku javu sa kojom ja sad u ovoj starosti uživam. Uživam. Znate, nostalgija je nešto što ljudi, kad govore o nostalgiji, to govore sa velikim podcenjivanjem. Ali izvinite, ta nostalgija nas obavezuje na neke primere, na neke ljude, na neke situacije kojima smo prisustvovali, o kojima se danas ne zna. Mi živimo u drugačijem vremenu. Znate, ja sam rođen kad je planeta Zemlja bila u kosmosu na jednom sasvim drugom mestu. U sasvim drugim uslovima. Kad kažem uslovima, mislim na apsolutno sve što se događa. Život je bio drugačiji, komunikacije su bile drugačije. Ne zaboravite, tada je vest važila 24 sata. Sad vest, znate, poslednji put kad se pričalo, vest je važila 4 sata. Sad vest važi 1 minut. Kad se objavi, već više nije vest, već je svi znamo. Da. Ali kad pričamo o tim strahovima, o vašim željama, nešto sam primetio čitajući vaše intervjue, da upravo to što su vam bile dečija maštarija i želje, kada su vam se ostvarivale u životu, da ste osetili ogromnu zahvalnost i kao jedan komentar, pa ovo je dosta za jedan život. Ne znam, evo sad poslednje što sam pročitao, kad ste pričali sa članom Pink Floyda, Rodgerom Watersom, kažete dosta za jedan život. Za ili jedan... da Arsen Dedić napiše nešto o vama, dosta za jedan život. Ili da upoznate trojicu patrijaraha, dosta za jedan život. Četiri pa. Četvoricu, pardon. Četvoricu. Četvoricu, pet zvezdinih zvezda. Da. Četiri predsjednika Srpske akademije nauka i umetnosti. Uključujući i najnovijeg. Da li vi znate, ja sam prvi pisao o njemu. O Zoranu Kneževiću. Zanimljivo, meni je Dado Topić 1973. pričao o svojoj prvoj grupi u Osijeku, koja se zvala Đavolji eliksiri. I rekao je, eto, vidiš, ja i Jozo Boček smo kasnije otišli u Dinamite i otišli u profesionalne vode, a jedan od nas je otišao da bude ozbiljan čovjek. I zamislite kada neki dan saznajem da je upravo gitarista iz Đavoljih eliksira osječkih iz 1965. i 1966. Danas predsjednik Srpske akademije nauka i umetnosti. Opet neverovatan podatak. A kako je to kako je komedijant slučaj u nečijim životima odigrao značajnu ulogu? Kad pričamo o tom čuđenju nad životom, da li se zamislite neki put i postavite pitanje sebi, Peco, pa na koji način su ti se otvarala tako ta čudesna vrata, povezivala sa najznačajnijim ljudima svog doba? Pa valjda imate sreću. Znači, sreće... Ali sreću morate da zaslužite. Ja mislim da morate da je zaslužite. A kako se zaslužuje? Pa evo, znateš kako? Ja mislim da kad neko kaže da je uspeo preko noći, ja uvek kažem, niko nije računao one noći pre te noći. Znate, teško zahteva vreme. Nemoguće ne zahteva vreme, već je nemoguće. Ali, ukoliko nešto istinski želite, ukoliko mislite da radeći ono što radite, može da vas dovede u blizinu nečega što je važno, vi onda radite to što radite, što ste izabrali da radite, bez ikakve, kako da vam kažem, bez ikakve odluke da u jednom momentu odustanete od toga. Ja mislim da je mene, ako me je išta približilo nekim važnim ljudima u mom životu, približilo mi je to što su prepoznali verovatno u energiji i požrtvovanosti i neodustajanju mom
nešto što je njima prijalo ili što su rekli, ovo me podsjeća na mene kad sam ja bio vjerovatno dete. Ili ja sam imao sreću, stvarno u životu, da su mene u posao uvodili, da su mi davali šansu i da su me podržavali najbolji. Kad kažem najbolji, najbolji na prostoru zemlje u kojoj sam ja rođen, u poslovima u kojima sam ja bio i najbolji u poslovima kojima sam se bavio mimo ove zemlje. Imao sam sreću da dođem do najboljih. Nikad, i to vam moram reći, nikad nisam molio da budem negde primljen, nikad se nikome nisam preporučivao. Ima još jedan zanimljiv podatak. Nikad u životu nisam pitao kolika mi je plata. Jer ja bi to radio i džabe, što sam u životu izabrao da radim. Zašto? Mene je interesovala moja, kako vam kažem, mogućnost da učestvujem u nečemu što ne postoji na prostoru zemlje u kojoj sam ja rođen. Da učestvujem, ali da učestvujem sa ekipom koju ja izaberem. Za uspeh vam nisu potrebni oni koji su na glasu. Da bi nešto uspelo, morate da imate vernike. Morate imati ljude koji veruju u to. Znate, ja sam godinama išao na Tenerife. Preko puta je to čudesno ostrvo Gomora. Odatle je Kolumbo četiri puta prelazio ka Indiji, gde se dade u daljine Kristofore Crnisine. Znate šta? To je meni bila velika inspiracija uvek. Zamislite 1492. kada je onaj progon Jevreja po Španiji, a vi odlučite, dobijete mogućnost da prelazite ka Indiji, da pođete u nepoznat svet, pa birate ekipu. Pa vam se jave neki koji nikad nisu bili na brodu, ali su prognanici. Pa vidite nekoga kome oči sijaju, pa ga zaberete u ekipu. Pa uzmete onoga što vas je molio 10 dana, pa plivo za vašim brodom, pa i njega stavite u brod. Pa onda krenete niz Afriku, pa dođete na Kanarska ostrva, a najbolja voda je na Tenerifama, ali niste imali mogućnost tu, pa ste prešli na Gomoru, tamo ste imali isto dobru vodu, tamo ste se snabdeli, pa ste se tamo zaljubili u jednu udovicu, pa ste i tamo dobili njih nekoliko za vašu posadu, pa ste krenuli sa materima. Vi jako volite tu reč o materi. Kada smo 8. oktobra bili na brodu Santa Maria, svi na ivici pobune, onda je neko video list u vodi i video galebove i rekao je zemlja. Znate, i onda ste videli da se nešto ostvarilo što su ljudi verovali da ne postoji. Znate, videli su kopno. E, mene je ta vrsta izazova da vidimo kopno. Jer ima još jedna stvar koja je važna. Noevu barku su napravili amateri, ali Titanic su napravili profesionalci. I znamo sudbinu obe plovidbe. Znam to, često citiram tu misao, a ja podstičem da se ljudi udube u značenje te reči. To je od glagola amare, što znači voleti. To znači da taj čovek voli to što radi. Ali prolazim jedna luckasta misao sad kroz glavu kad ste pomenuli da neko prepozna vašu energiju i ostalo. Šta mislite o takvom jednom stavu? Da zapravo naš životni put, ako ga popločamo vrlinama, i ako radimo nešto nesebično i sa puno ljubavi, da nekako i naša aura dobije jedno naelektrisanje koje omogućava da se te mogućnosti za koje nismo znali da postoje ili čak te želje iz detinjstva koje smo imali, da se nekako realizuju. I posebno želim da poentiram sa tom jednom činjenicom zapravo iz vašeg života, koliko ste tih dobrih dela učinili, koliko je bendova nastalo, koliko ste ih podržali i to ste radili bez ikakvog interesa. Pa dobro, i to sam radio i sve što sam radio
U gradu Beogradu sam radio bez ikakvih interesa i ikakvih uslova. Evo mislio sad i knjige prodajete, a ne zarađujete na njima. Pa, to je, kako da vam kažem, ja nemam svoju fondaciju. Ja želim da ako napravimo neki profit od mojih knjiga, da to moja izdavačka kuća omogući ljudima koji na drugim mestima nemaju šansu. Da mogu tu da objave. Znate, u ovoj zemlji se više poezija teško objavljuje. A imate toliko divnih glasova koji se na raznim mestima u ovoj zemlji javljaju. I onda je greota da takvi ne dobiju šansu. Greota je da talentovani od mene ne dobiju šansu. A ako, šta je uspeh? Ako postoji uspeh uopšte u životu? Uspeh je mogućnost da učiniš nešto dobro. Znate, vi ne činite dobro nikad. Vi samo vraćate ono što ste nekad dobili. Jer dobrota kao i zlo kruži. Ali ako smo izabrali stranu dobrote, onda ono što smo pozajmili moramo nekome da vratimo na neku adresu kojoj je to zrno dobrote potrebno. Nisam ja raznosilac dobrote. Ali sam imao opet, kažem, u životu mogućnost da tu i tamo učestvujem u nekim interesantnim, dobrim i važnim stvarima. I to je ono, znate, ima čuvena misao Sidranova sa Arsena Dedića, kad kaže, kad je Bog delio talente, Arsen je stao više puta u redu. A ja ću vam kazati, meni je dao, mene je tvorac počastio tim darom da imam smisao za neko prepoznavanje tu i tamo i dao, počastio me obavezom da ne zaboravim. Ja nikad neću zaboraviti dobro delo bez obzira ko je to učinio. Nikad se neću odreći mojih prijatelja i kad zgovnaju. Neću. Zato što u sve to je uložena neka energija, neka dobrota. I svi su oni na neki način mene inspirisali kad mi je bilo teško, kad su bile bezizlazne situacije, kad ste bili sami na pučini, da izdržite iskušenja kroz koja prolazite. A kako prolazite kroz iskušenja? Misleći na bolje od vas. Šta bi oni u tom momentu uradili? Šta bi rekli? Kako bi postupili? Ne možete da postupite kao oni, ali morate da imate na umu šta su govorili, šta su rekli i s čime su vas zadužili. Eto, kad govorimo o toj zahvalnosti, dali ste mi sada fantastičan šlagvort da se vratim na početak priče i na Wonderful Life, film Franka Capre. Molim vas, pogledajte ga. To je očaravajući film. U Americi on se godinama puštao za svaki Božić, jer ima fantastičnu poruku. Elem, šta hoću da kažem? Taj glavni junak George, koga glumi James Stewart. U tome je omiljen glumac. Eto, on je jedan čestiti čovek koji želi da zaštiti svoje sugrađane od bankarskih oligarha koji hoće da im oderu kožu sa leđa. I maltene gubi sve, ali gubi i poverenje svojih ljudi za koji se bori. Oni mu okreću leđa. On se tada razočarava i želi da ode sa ovoga sveta. Zato vas pitam, učinili ste mnogo dobrih dela. Da li ste nekada naišli upravo na tu nezahvalnost i zaboravi? Da li vas je to zabolelo? Pa ne mislite da ja o tome mislim. Pa to je deo sudbine. To je deo sudbine. Nije važno kako vas danas neko gleda. Važno je bilo kad je voda birala put da budete na vododelnici. Tada je bilo važno. A ja vam moram reći, šta god sam radio u životu, ja sam to brzo zaboravljao. Jer moj je san svaki, sve što sam sanio, to mi se dogodilo. Ja ne mogu da živim od prošlih snova. Meni i dan danas u ovim sramotnim godinama i dalje nešto tera da kad vidim nešto interesantno, da vidim koje čudo stoji iza te interesantne pojave. Ali imate neostvarene snove i danas? Danas? Da. Imam samo jedan san iz 1954. Ne verujem da će mi se ostvariti. Da vidim Bajkalsko jezero. Ja živim u kući u kojoj sam rođen.
Iznad moje kuće, gde je sad čuvena ta neka mesna zajednica 4. juli, je postojala baraka. I 1953. četvrte nas kao decu su vodili u tu baraku, se četvrtkom i nedeljom davali filmove. Ja sam video dokumentarni film o Bajkalskom jezeru. To je bio prvi kolor film koji ja pamtim. I sećam se kako izgledalo to jezero, kako je taj glas koji je narator, kako je pričao o lepotama Četinara okolo, o dubini jezera, to plavetnilo tog jezera i mitovi koji su živeli oko tog jezera, koji su rasli kroz generacije oko tog jezera. To je meni bila želja. Ja sam rekao, jednog dana ću tamo biti. Divno. Koliko je to snažno što u detinjstvu doživimo. Ali znate, sve iz detinjstva, ceo život je u stvari pokušaj da interpretirate svoje detinjstvo. I kad kažete, imate li želju? Znate, moje želje nikad nisu bile ogromne. Ali ja sam uvek sam finansirao ostvarenje mojih želja. Ja nikad nisam bio sponzorisan. I ja sam na to sad u ovim godinama ponosan. Znate, zato što ne moram u ovim godinama da o nekome pričam nešto što inače ne bi pričao. Mogu da budem zadovoljan jer sam sve svoje sam finansirao. Nikome nisam dužan. Što kažu, srce vam je na mestu. I da ponovo vratimo to srce u centar našeg razgovora. U jednom intervju rekli ste da je srce ono mesto gde rock'n'roll čuva svoje osnovne sastojke. Za početak, koji su to osnovni sastojci rock'n'rolla? Ne, najlakše je reći. Znate, kad priča se o fenomenu muzike i svake, ne znam, ritam, harmonija. Ali meni je nešto drugo važno. Sloboda. Sloboda koju je ta muzika generaciji kojoj ja pripadam omogućila. Kad se priča o muzici, obično se kaže, znate, to nije samo zabava, to je mogućnost da artikulišete neke svoje fantazije i to je na kraju mogućnost da vas neko prepozna po onome šta volite da slušate. Ili šta, ja kažem isto, ja prepoznajem ljude po onome šta čitaju i šta slušaju. To je meni važno. A muzikolozi bi rekli da su veliki kompozitori, veliki zato što su u svom stvaralaštvu podrazumevali, jel tako, filozofiju, religiju i sociologiju. Ali ja uvek kažem, najveći su najveći zbog duše. Jer to sve, i religija, i filozofija, i sociologija, bez duše ne mogu da dotaknu onome kome je to adresovano. A ja verujem, da je muzika mnogo komplikovana umetnost. Ona podrazumeva sve druge umetnosti. Jer ja sam kroz muziku i klečao, i krstio se, i voleo, i volim, i umem da vidim kroz muziku, i zahvaljujući muzici mogu dalje da čujem, zahvaljujući muzici mogu da prisustvujem dramama i mogu da prisustvujem izložbama. E, to je moj doživljaj muzike. Znate, lako je meni bilo na prvim gitarijadama i na čajankama u Topčiderskoj noći ili, ne znam, u Euridici ili u gradskom podrumu ili u Domu omladine da prepoznajem muziku preko kože. Ali dugačak je put od kože do srca. Znate, od kože idete preko kostiju, pa idete da prepoznate mozgom, pa onda idete da vaša kičma prepozna vaš izbor, a onda srce verifikuje. Srce verifikuje vaš izbor. Ja sam stvarno sve gledao srcem. I stvara sponu do, verovatno, po mom mišljenju, najuzvišenije vrline, a to je ljubav. I ne mogu da se ne setim
po meni najlepša definicija muzike je izrečena od strane Šekspira, koji je rekao da je muzika hrana ljubavi. A da li ima nešto važno što Šekspir je rekao? Ima nešto važno. Ima nešto važno. O fudbalu možda? Ne, ima nešto važno. U jednom razgovoru sa mojim omiljenim muzičarem, Jeffom Beckom, nažalost umro je nedavno, ja lično mislim, ja sam upoznao sve velike gitariste, ali lično mislim da on ipak bio najveći. Sad kad je umro, to mogu da kažem. Hendrixa smo imali suviše kratko. Ali ne zaboravite, kada je Chess Chandler čuo Hendrixa u avgustu 66. u Cafe Va u Njujorku, on ga je pitao, hoćeš li da pođeš sa mnom da pravimo karijeru u Engleskoj? On je rekao, hoću po dva uslova, da me upoznaš sa Jeff Beckom. A drugi uslov je bio sa Claptonom. I to je stvarno se desilo. Kada je prvi put izašao sa Claptonom, razmontirao je grupu Cream. To je bilo 10 dana pošto je došao u Englesku. To je bio stvarno šok. Posle Clapton nije mogao mesecima da svira, da se ne lažemo. Ali Jeff Beck mi je rekao jednu divnu stvar. Jeff Beck je jedini gitarista na svetu kome nije trebao pevač. On je glas imao na gitari. I u jednom razgovoru u Beogradu, posle koncerta jednog koji je imao, gde smo Vlatko Stefanovski i ja bili zajedno sa njim, proveli neko vreme, baš lepo, ja sam ga, ispraćajući ga u hotel, pitao od ove dve pesme, A Day in the Life od Beatlesa ili Over the Rainbow, koje on svira instrumentalno, ali vi ste da je ovde Lennon i McCartney su ovde, a ovde mislite da su svi pevači koji su pevali iznad duge u to, a to je samo njegova gitara. Pitan ga, koji si od te dve pesme svirao na rođenoj svadbi? A on mi kaže, nisam to tražio da se svira. Nisam to svirao. Ja sam ga pitao, šta si svirao? Kaže, jer znaš ti onu Blake-ovu pesmu Jednom su i ove stope davno vuda hodale, koju sam ja napisao za Miltona. Koju je Blake napisao za Miltona. Ja kažem, izvini, ne znam o čemu govoriš. A on kaže, 1804. je on napisao posvetu Miltonu u dve pesme i onda je taj tekst stavljen u melodiju i ta se kompozicija danas zove Jerusalim. O čemu se govori u toj pesmi? O tome da je mlad Isus išao po Britaniji i da je došao do Glastonburya. To naučno nije dokazano. Ali je to nešto o čemu umetnici nekad sanjaju. Da li je neko važan hodao njihovom zemljom? I oni su njegovi sledbenici. I upravo to što on instrumentalno oponaša i veliča ljudski glas je upravo njegovo hodočašće, intimno hodočašće kroz muziku, tražeći te stope koje su možda išle po njegovoj rodnoj zemlji. I to je nešto što vam kažem kad pričate o umetnosti. Vi naletite na nešto tako u životu neočekivano da ste s jedne strane zbunjeni i poraženi, a s druge strane ste oduševljeni. Jer ti ljudi čije ste postere lepili kao klinac po vašoj sobi, pa i po kupatilu, pa i po tavanici, su izrasli u ozbiljne ljude koje kad slušate šta vam kažu i kako pričaju, vi kažeš na pravoj sam strani ulice. Znaš, nismo to za džabe lepili, nismo ih za džabe voleli, nisu oni za džabe bili neki primer. Znate, kad slušate priču, spomenuli ste ga malo pre, Rodžera Watersa, koji nikad nije upoznao oca, jer mu je posle mnogo odlaganja da učestvuje u Drugom svetskom ratu, on je mobilisan i učestvovao na iskrcavanju na Južnoj Italiji, poginuo greškom komandanta. A
Roger Waters svake godine dolazi u jedno selo u Bugarsku da položi cveće na spomenik čoveku koji je zajedno s njegovim ocem učestvovao u tom iskrcavanju, ali on je uspeo da preživi iskrcavanje, ali su ga izdali i ubili u Bugarskoj 44. Znate, i to su te neke priče, kad neko danas priča kakav je to Roger Waters, vidi šta priča o Rusima, vidi šta priča o Ukrajini, vidi kako on vidi svet, vidi kako on vidi svet. Ali vi onda kažete, sačekaj, pa je li on baš priča sve gluposti? Pa je li mogao čovek bez talenta da napravi sve najvažnije pesme za grupu Pink Floyd? Zašto se danas slavi 50 godina izlaska jedne ploče? Zato što je ta ploča učestvovala na promeni svesti generacija, na promeni ambijenta kako doživljavamo to što je neko sa podcjenjivanjem pričao o rock muzici. Jer tamna strana meseca, trebalo je doći tamo. Trebalo je osvetliti tamnu stranu meseca. I sa tim svetlom osvetliti sumnjive i posustale. Jer to je već godina 73. kad se već mislilo da je s rock'n'rollom gotovo. Znate, pa je trebalo dođe punk i novi talas, pa, ali to što su oni napravili, to jeste bilo važno. I znate, ti ljudi koji su nešto stvorili, ma nisu oni bezveznjaci. Znate, dugo smo se mi borili godinama i godinama da objasnimo da dugačka kosa nije kratka pamet. I da ispod dugačke kose ima nekih talenata, ima nekih razmišljanja, ima nekih vizija koje nisu prisutne tog momenta u svetu. A dalje, kad okrenete, ima li neka velika pesma koja se nije ostvarila? Sve je prvo bilo u pesmi, pa onda u stvarnosti. Da. Peco, da malo osvetlimo i sada drugu stranu vašeg srca, kada je zdravstveno stanje u pitanju. Ja sam to pronašao podatak sada, da li još uvek aktuelan, ne znam, da vaše srce danas kuca zahvaljujući ICD defibrilatoru i to nakon... ICD. Integralni kardiodefibrilator. I to nakon 13 stentova, 8 bajpasova, 7 infarkta, 4 operacije i čak 2 kliničke smrti. Nije tačan podatak. 15 stentova. U međuvremenu sam dobio još 2. 15 stentova. 15 stentova, da, i 8 infarkta. Znate, kad sam posljednji put bio u sali za kateterizaciju, koronografiju u kliničkom centru, sad pre godinu i 2-3 meseca, ekipa uvek je ista. Uvek je ista Vladan Vukčević, koji je, njemu je to valjda 6. ili 7. na meni, profesor Vladan Vukčević. Teka ekipa koja je tamo, subota popodne, zamislite, decembar mesec. I kažu mi, pa Peco, koji je ovo put? Ja kažem, pa 9. A oni kažu, ao, kad bude 10. kupujemo ti sat. Ja kažem, samo iWatch. Zašto? Da bih mogao svakog sekunda da gledam moju situaciju sa srcem. Ne, stvarno, ja sam primer kako se može uprkos toj nekakvoj porodičnoj sudbini, jer su svi moji umeli od srca, od prvog infarkta svi, jedino eto ja odolevam, ja sam dokaz koliko je napredovala srpska, mogu da kažem slobodno, kardiologija, interventna kardiologija, vaskularna hirurgija, kardiohirurgija. I kako, uprko svega, kako ti ljudi pod tim uslovima rade i kako spasavaju živote. Negde sam pročitao da ste rekli da ste praktično ponosni na vašu bolest. Čak ste je proglasili i za vašeg najboljeg prijatelja. Jeste. Pa kako je to moguće? Pa evo ja vas pitam, kad me ostavi on, koga imam? Da. Ja uvek kažem, niste vi birali bolest. Znate, čovjek je stigao na mesec, čovjek je stigao daleko, ali nije stigao do posljednjeg gena u nama. Da utvrdimo zašto smo mi takvi kakvi jesmo. Znate, prosto sudbina vam je
sudbina vam je takva da ne odustanete. Da, zahvaljujući tome raspoloženju tih ljudi koji se bave naukom o srcu, da vi odolevate. Ne znam da li imate tu svest. Naše srce, moje i vaše, vaše više, a moje manje, dnevno obavi 100.000 kontrakcija. Da li znate koliko krvi prođe kroz vaše srce dnevno? Ne. Vi ste zdraviji od mene, vama prođe recimo 8-8.500 litara dnevno, a meni prođe recimo 6.500-7. E, računajte da ja svake dve godine kroz ovo srce, svake dve godine prođe jezero na Adi. Nevjerovatno, nisam pravio taj podatak. 9.000 litara krvi kod normalnog čoveka prođe za 24 sata. Bože, kako je to frekvencija. E sad, računajte sa kakvim instrumentom, mašinom mi raspolažemo. I mi to moramo da cenimo. Ja mislim da je preduslov uvek da poštujete one doktore koje ste izabrali. Ja ove godine slavim 40 godina od prvog infarkta. 40 godina. Moj otec je posle prvog infarkta preživeo 8 dana. Znate šta ću da vam kažem? Dakle, koliko se sve menja. Nauka je napredovala. Nauka je napredovala. Možda nezasluženo dugo živim, ali sam ja jedini u porodici koji sam sačekao da vidim unuka. To je moj najveći uspeh. Znate, čini mi se da je uspeh i taj vaš vedar duh i da umete da se našalite na sobstveni račun. Malo me podsjetilo sada, ako se sećate, balkanskog špijuna, kada Čvorović pita Jakovljevića, pa kako vaša bolest? On kaže, pa hvala na pitanju, još me samo bolest dobro služi. Pa, to vam moram reći. Ako vi ne mislite o svojoj bolesti i ne čuvate je, kakav ishod očekujete? Znate, previše mladih junaka imamo na groblju. Da. A oni koji su mislili da to nije ništa. Bolest zahteva poštovanje. Poštovanje. Znate, ja nisam umeo često, kad sam imao neke predznake, kad sam bio mlad, mislio sam da još ovo da završim, pa onda ajde da se upustim. Međutim, morate, mi sad živimo u vremenu u kome moždane udare imaju deca, u kome od infarkta stradaju i srednjoškolci i studenti. Izmenilo se vreme. Izmenilo se vreme, izmenio se tempo. I opet se vratim, ni planeta Zemlja nije na istom mestu. A ne zaboravite, ja sam rođen kad je bilo 3 milijarde ljudi na planeti. A dočekao sam 8 milijardi. Ali... Ja sam rođen u gradu, Beogradu, koji je imao 367.000 ljudi po popisu iz 1948. Sad imamo 1.780.000 po ovom popisu, ali da pitamo koliko ljudi dnevno dolazi, koliko ima neprijavljenih. Da, grad je jedan od pojmova koji ste vi izabrali da pričamo o njemu, ali samo evo ovim da završimo, prosto kako je to živeti sa osjećanjem, ono što reče pesnik, da vam srce visi kod dugme na kaputu i da malte ne svaki čas taj konac može pući? Može. Ali priznajte da je sramota da čekate da konac pukne. Naravno. Vi morate da živite svoj jedini život. Mi nemamo, ovaj život nema reprizu. Znate, i možda možete još nešto da učinite. Nešto malo. Ne veliko. Ali to malo vas drži. Da sačekate možda da vam unuk dođe u goste, da vidite neke prijatelje koje davno niste videli, da imate porodicu na okupu posle decenija i decenija, pa to vas drži. Da vidite, znate šta? Da vidite neke epiloge. Znate, jer ja verujem da svaki krug mora da se zatvori. Meni se u životu desilo da sam seo ljude posle 40-50 godina koje nikad nisam verovao da ću sresti. Da vidim neke epiloge o kojima sam maštao pa se dogodili. Da vidim da se neke nepravde imaju ispravan epilog, da su od nepravdi postale pravda. Znate, to me još drži. Znate, ja mislim, da budem iskren, da nisam ni zaslužio baš da umrem u ovakvoj zemlji. Znate, mi uvek maštamo da umremo u boljoj zemlji.
Znate, da ste zaslužili zbog nečega što ste nešto radili, da ne bude vaš kraj u gorim uslovima nego vaš početak. Da, na jednom mestu ste rekli, kad već govorite o tom kraju i zaokruživanju, da vi želite da umrete na vaš dan. Šta to znači? Pa znate šta, niko nije umrao na tuđi dan. Imao sam ja divnu moju tetku, profesorku srpskog jezika, i to da vam kažem, ona je rođena majka Bore Đorđevića, Nena. Predavala je srpski u Čačanskoj gimnaziji, pa je onda došla u Beograd, pa je radila dugo u Politici Ekspres kao lektor, korektor. Ona je imala te neke mudrosti. I kad joj je god bilo loše, ona je rekla neću da umrem na tuđi dan, hoću da umrem na svoj dan. I ja sam to privatizovao, tu misao, odnosno dopala mi se. Šta to znači? Šta to znači? To znači da ipak neke poslove morate da završite. Jer je nepravedno ako ste nešto dugo sanjali, nešto planirali, pa da to ne uradite. Ja znam da 10 mojih snova nikad ne mogu da se ostvare. 10 vezanih za mene lično, zato što nema vremena. Nema vremena, ali daj nešto makar da se završi. Da učestvujem možda još nekoj lepoj stvari. Jer to je život. Život je sastavljen od stvari koje se sećamo, a ružne stvari potisnemo, sami znate. Ko je ponosan na svoje ružne uspomene? Međutim, na greške sam ponosan. Jer lažu ljudi koji se hvale da su nepogrešivi. Lažu. Ne postoji čovek koji nije pogrešio. Ali zato pokušavamo da se na greškama naučimo. Pokušavamo ne samo na svojim. Znate, život nije pravedan često, ali greške možete ispraviti u tom životu da bude malo pravedniji, da zaslužite malo više pravde. Jer ne možete dati tri put, ako pogrešite na istom mestu, to govori o vašoj inteligenciji. Ali ako iz greške ne povučete pouku, vi ste gubitnik odmah. Ima li možda neke greške u našem vaspitanju? Jer upravo strah od greške blokira naše talente. Da prosto da ne ispadnemo glupi u društvu, da se ne osramotimo i onda ne smemo zapravo da kažemo ono što mislimo. Ja mislim da je naš problem... Ja sam odrastao u patrijarhalnoj porodici. Ja mislim da je naš problem što smo učeni na biblijskim vrlinama, a ne na biblijskim grehovima. Znate, sad je vreme totalne dominacije biblijskih grehova. Danas vam niko očiti greh neće uzeti za manu. Neko će kazati, vidi, ali ovaj je sposoban, ali ovaj je vešt. Da. Izvinite, mi smo odgajeni, ili ja pripadam generaciji koja je odgajena na nekakvim vrednostima koje su se pronosile kroz građanska društva. Ja se sećam, imao sam jedan put jedan spor na sudu. I Milan Vlajčić. I Milan Vlajčić mi je rekao: Peco, ti si iz građanske porodice. Moraš se ponašati gospodski. Znate, to je pouka. Ne verujem da se... Ja sam se ponašao u tom momentu duhovito. Ali je on rekao ne. Tebe obavezuje. Tebe obavezuje odakle si, iz koje si porodice i koje sredine. Nije to bila porodica akademika. Nije to bila porodica imućna. To je bila porodica čestita koja je izrasla i rasla zahvaljujući svom radu. Znate, moj otac je odlazio svako jutro u 5 na posao. I dolazio, kad dođe u 11-12 uveče, mi srećni. Jer je on imao svoj posao, pa imao svoje pčele, pa imao svoj bask. Fudbalski klub, i to je zauzimalo 18-19 sati dnevno. I znate, meni je žao kad je otac umro. Ja sam živao tada u inostranstvu više nego u Beogradu. I on mi nije rekao najvažnije stvari.
Ja mislim da je dužno svakog oca da nešto važno kaže, a ne da ja od njegovih prijatelja saznajem o njegovim vrlinama. Na način, iz ove blizine, ja to nisam bio svestan. Iz blizine, iz moje mladosti, ja nisam bio svestan. Ali ja, evo, moj otec je umro pre 50 godina, 51 godinu, ja nikad nisam čuo ružnu reč o mom ocu. E, ja bi voleo da ni moja deca ne čuju ružne reči o meni jednog dana. A biće, to je prosto tako vreme. Danas ne može ništa se sakrije. Pa ni ti grehovi, ni te greške koje ste pravili ponekad. Evo, kad govorite o vašem ocu da je imao brojne pasije pored svog posla, ja bih tu da uključimo sad jedan pojam koji ste predložili, a to je radoznalost. Pa prosto, kad pogledamo vašu biografiju, za koje ste sve listove radili, dakle, Džuboks, Rok 82, pisali za politiku, politike zabave, Blic, sportski žurnal, nije li upravo ta radoznalost bila ključna u ispisivanju ovakve biografije? Ne, meni je radoznalost vodila da vidim limite u medijima. Šta mogu da uradim u novinama, šta mogu da uradim na radiju, šta mogu da uradim na televiziji ako radim, šta mogu da uradim na filmu ako radim, šta mogu da uradim u diskografiji ako radim. Ne postoji, to danas glupo zvuči, ne postoji izazov u tim medijima gdje nisam dobio najveću nagradu. Ja, od mene svi bolje pišu. Ja se ne stidim toga. Ne svi, ali 90% ljudi bolje pišu. Pa vi znate da mene Nikola Karaklajić na radio Beogradu nije smeo mnogo da pušta zato što je postojala komisija od spikera koji su rekli pa ne može, on vidiš da ne ume da kaže slovo. A Nikola je rekao toj čuvenoj ženskoj osobi koja je bila šef te komisije, nađite mi boljeg pa ću ga ja dovesti. Zašto? Ja sam već sa Nikolom u 21. godini dobio prvu nagradu Radio Beograda, u 22. drugu. Na studiju B u 26. od Duška Radovića, razume se, godišnju nagradu. Studija B. Dakle, ja sam nagradu za životno delo u PGP-u dobio za 11 meseci. U politici sam dobio nagradu povodom 80 godina politike. Znate, dobili smo za emisiju od našeg dopisnika, emisija televizija Novi Sad. Dobili smo nagradu JRT-a. Mi koji smo učestvovali, razume se, ne zbog mene. To je bila emisija od našeg dopisnika iz Londona, Miro Radojčić, Petar Popović pravi i ja. Mi smo napravili tu emisiju i ta emisija je dobila glavnu nagradu danima JRT-a. To je recimo bilo ovaj film neki koji je snimio Milan Nikodijević. U meni je dobio 4 nagrade po prostoru bivše Jugoslavije. Znači, dobijali smo to što smo radili, imalo je nekog smisla. Nije to baš bilo bez veze. Imam verovatno nezasluženu nagradu za životno delo udruženja novinara. Da. Imam sve moguće majske nagrade, nagradu grada Beograda. Čak su mi obećali da ta nagrada podrazumeva besplatnu sahranu, ali ja imam to već sređeno na Topčevskom groblju. Ne treba mi ništa od grada Beograda. Ja bih da povežem sada to kad ste pomenuli vaše to simpatično kotrljajuće R. Da li zapravo može tako neka uslovno rečeno greška da bude ne samo specifičnost, već i prednost? Pa može. Pazite, pa zamislite šta bi ja radio da nemam te moje koji isto tako govore, ne znam. Dule Savić, ja se smemo često. Upravo se smemo, ali imate i Đule Van Gogh kad vam dođe. Zamislite, dobio sam pre mjesec dana poruku od moje snaje iz Milana koja mi pušta snimak mog unuka od tada nepune 3 godine koji nešto pozdravlja i priča i ona kaže zamislite, izgleda da i on ne zna kaže slovo. A onda moj sin se uključuje i kaže pa ja to ne dam da se ispravi, da nešto već postoji pošto se isto i zovemo pa da imamo to. Ali šta ja znam, ima mnogo ljudi koji ne znaju da kažu po neko slovo ili ga nepravilno izgovaraju. Ali šta hoću da kažem? Sa tim smo obeleženi. To nam je sudbina. Ne možemo od toga da pobegnemo. Ali ja se na to ponosim. Ako mi je to najveći greh, na njega pristajem.
uvek sa ponosom. Još jedan pojam ste predložili, to je zapravo himna. Himna, kao što znamo, to je grčka reč, označava pesmu, hvalospev. Svečanu pesmu. Svečanu pesmu. Po čemu se himna zapravo razlikuje od sve druge muzike i drugih pesama? Da li vi znate? Ja verujem da je najveća tuga nekoga ko u svom životu menja svoje himne. Najveća tuga. Kad ste odrasli uz jednu himnu, pa morate da učite drugu himnu. Ja toliko volim kad čujem Marseljezu. Pa kad vidim način kako svi u Francuskoj reaguju. Šta ja mislim o američkoj himni, to nije važno. Ali u meni živi ona slika kad Hendrix zatvara Woodstock i kad svira na gitari himnu. Ne znam da li ste zapazili to, ali tu ima mnogo poruka. U jednom momentu... Čuje se Vijetnamski rat. Čujete mitralje, čujete... A na omotu ploče Woodstock imate vojnika u uniformi koji leži sa devojkom u onom blatu. Kolika je to poruka i koliki je to smisao? Nemate samo mitralje i Vijetnam. Vi čujete nezadovoljstvo Nixonom. Vi čujete u jednom momentu taj lament nad Woodstockom koji se rasipa, gde se ljudi razilaze u život. A imali su 3-4 dana svoju fantaziju, uprkos kiši, uprkos olujama, uprkos iskušenjima kroz koje su prolazili. Imate nešto što su odneli za ceo život. Znate himnu kako ja pamtim Hej Sloveni? Ja mislim da je to bio decembar 1991. Bila je jedna manifestacija putujuća Stop ratu. Išlo se od Trsta, Ljubljana, Zagreb, Beograd, završavalo se u Sarajevu. Neko je mene pozvao da učestvujem u organizaciji Beogradskog koncerta u Domu omladine. Svirala je 21 grupa. Znate kako se završio koncert u Donjoj sali? Izašao je Koja i svirao je Hej Sloveni na basu. E, ja sam čuo istu oluju koju smo doživljavali 90-ih, kad je on tu svoju improvizaciju na himnu Hej Sloveni. Ja ću vam kažem, ja sam odrastao uz tu himnu. Ja znam na koliko tačaka u svetu i kada je Mate Parlo bio prvak sveta i kad je Olivera Nikolić osvajala, što je osvajala, kad su košarkaši osvajali. Pa ja nikad nisam slušao tu himnu da nisam plakao. Znate, ja bih voleo da uz trenutnu himnu mogu da doživim takve trenutke. Ali kad Đoković pobeđuje u svetu ili Jokić, nema te himne. A ovde, kad interpretiraju su prazni stadioni ili pola njih ne zna da je peva. Znate, himna je jedno od obeležja prostora, ali himna je i istorija. Himna je i, kako da vam kažem, motivacija. Himna je sve. Nisam se još navikao. Znate, u mojim godinama se teško navikavam, kako da vam kažem, na neke stvari. Kao što moram da vam kažem, ne mogu da se naviknem na promenu imena ulica. Ne mogu, to mi uvek teško pada. Zašto? Ja sam imao sreću, ja to uvek pričam, da se školujem na mestu gde ulice nisu promenile ime. Petra Čajkovskog, Puškinova, Andre Nikolića, Vase Pelagića. Kako sam srećan. A zamislite vi te generacije da imate 11 puta menjana imena ulice, 9 puta. Pa onda, a zamislite najveću tragediju. Kad neko u jednom vremenu valja pa dobije ulicu, a posle 10-20 godina ne valja pa izgubi ulicu. Da li je nekad neko išao da se izvine porodici tog
čije ime nekad krasilo ulicu ili trg, pa sad ne krasi. Da mu kažu šta je on zgrešio, zašto u istoriji on ne valja. Kad ste pomenuli Hendriksa i kako je svirao američku himnu, Cane iz Breakersa je dao zanimljiv predlog točku da odsvira našu himnu na gitari Bože pravde. Ko da odsvira? Točak. Točak je 1980 i neke snimio Marš na Drinu. Znate, to je zanimljiva verzija bila. To je bilo vreme, pre vremena kad se pričalo da li Marš na Drinu možda bude himna. Da. Prosto ne mogu da pričam o Mihajloviću, ne znam u kakvim je razmišljanjima i šta radi, ali verovatno on što uzme u ruke, on bi to pozlatio. To pa naravno. Evo, pošto približavamo se samom kraju emisije, Peco, malo pre ste pomenuli to kao da poslovi moraju da se završe, što se započne. I setio sam se jedne fantastične knjige, ne znam da li ste čitali, Elizabeth Kubler-Ross, Unfinished Business, nezavršeni poslovi. Dakle, ona je pratila u bolnici pacijente koji su tu na ivici smrti, a nikako da pređu na onu drugu stranu. I zaključak je zapravo da su tek u ispovesti nekoj, kad su prevalile to šta je zapravo bila neka velika muka ili taj nezavršeni posao, da su tek onda se rastajali, ono što kažu, sa svojim dušom. Imate li vi nezavršenih poslova pred vama? Jo, kako da ne, ja sam rekao. Imam još 10 planova prosto s kojim se zanosim. Znam da ne mogu da se ostvare svi. Znam da ne mogu. A koje biste najviše voljeli da bude ostvaren? Pa nemo, voleo bi... Ja sam počeo da objavljujem knjige jako kasno. Nepristojno kasno. Ali pošto sam imao prethodno druge stvari da obavim, ja sam mislio čak da pametni ljudi ne ostavljaju pisane tragove. Jer svaka rečenica može da bude razlog da vas ja satanizujem. Znate, po Rišeljevskom metodu. Da, to sve možemo, svaku rečenicu da iskoristimo. Ali 2008. sam objavio tu knjigu Rokopisi, koja je imala ograničen tiraž, bila skupa, ali je prodata jako brzo. Evo, ja 15 godina me jure da objavim reprint. Ja neću reprint, zanosim se sa Rokopisima 2. To bi voleo. Ali ove godine će mi izaći 3 knjige. I to je nešto, ali opet neće izaći još 2 koje sam planirao. Ja mislim da moram, neko mora da napravi. Neko mora da napravi. Knjigu o muzičkom Beogradu, adresa muzičkog Beograda. Šta se gde desilo u Beogradu? Mi još ne stavljamo ono što bi morala ozbiljna zemlja da radi, ozbiljan grad. Ne stavljamo, kao u Londonu, plave table sa mestima gde se nešto važno u kulturi dogodilo. Ja bih voleo da napravim knjigu o takvim mestima. Jer Beograd se menja, ali izvinite, postoje zgrade, postoje adrese na kojima su živeli graditelji moderne misli i modernog Beograda na način kako mi ne znamo. U istoj zgradi su stanovali i muzičari, i slikari, i pisci. Pa evo ovde u komšiluku na Starom sajmištu koje je sve stanovo posle rata 45. 46. Pa znate, to je važno da imamo negde sliku iz tog vremena i priču o ljudima koji su tu stanovali, o događajima koji su menjali grad. Jer grad je gard. Vi zauzmete sa gradom gard i branite neke vrednosti, branite nešto. Jer nijedan grad nije nastao slučajno gde je nastao. Znate, kad vidite Miška Koraća, on će vam pričati o Viminacijumu i kazat će kako su Rimljani imali dar gde da postave grad. I onda kad vidite ovaj položaj Beograda, pa vi ne možete budete ravnodušni, ne možete kažete pa to je slučajno. Nije slučajno. On je nastao na sudbinama ljudi koji su izabrali da im to bude stanište. Imate onu priču iz one sudbonosne godine 1892.
kad su se rodili neki važni ljudi za istoriju Jugoslavije, 82. 83. Svi su rođeni, i Andrić, i Tito, i Crnjanski, i Krleža, svi su rođeni u to vreme, ali imate priču kad se gradila Vajfertova pivara u Cetinskoj, pa kad su kopali, pa kad su naleteli na kosti mamuta i čoveka. To je prvi branilac Beograda i to je to. Čovek koji stoji nasuprot mamutu, koji brani svoje stanište. E ja sanjam o ljudima koji su sa svojim delima branili ovo stanište i napravili grad gradom. Znate, lako ćemo se mi pozivati na despota i na, ne znam, na sve ostale. A moramo da se setimo svih onih koji su od Beograda napravili čudo. Hvala i vama što ste jedan, čini mi se, bitan beočuk u tom lancu branitelja tih vrednosti koje pominjete. Ne. Ja sam trunka. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vama na gostoprimstvu. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.